svima, danas ćemo letim. Danas ćemo biti sve zašto smo onom upali u lavu. Da, Jelena je to uradila. Jeste, ja sam se sjetila. Full girls sam to iškodila. Ali nisu obrisali sve. Onda? Okej, Prezgodljavanje. Standard. Okej, idemo. Idemo da vidimo. Dobro, vidi da nije tu. Idemo. Okej. Trebamo se pričeka i nastavimo puno laga kao i prolazi zadnji. Ali Ne nastavimo. ali ovo će isto biti, nadam se ponovo Preživljavanje. Broj- Preživljavanje, samo će biti drugo. Da. Ljudi, nadamo se da će ovo uskoro počitati, ali dok ne čita stavit ćemo pauzu. Evo nas, vratili smo se. Zato što krećemo da vidimo na kom smo se svetu Ledeno. stvorili. Ja ne volim to ledeno. Ne volim ni ja. Izvinite malo nam. Slovce. Nije, to je snijeg. Nije. Kako prdi, pomeni ruku. Ali Ovdje u ledenom dobu baš ima puno nauku o snijegu. Nešto ništa. o kako laga. I da, snimat možda, ali ne. No. Ja posla na bandicu. Tako da znate. Okej. Zašto dao sam... I hvala, kokoška je patka. I hvala puno. Tako. Želimo još da vam kažemo da možete pišete pitanje Full Girls i onda možete... To moramo raditi u nedelju. Pitanja. Samo da znate da će biti. Tamo. Pa se vrtiš u krug. Nisi na ringišpilu. Možda ću vam nabiš. Doći. Prase! Počet ćemo novi prase. Počet ćemo novi svijet. Tubljem familiju. Familiju. Najzdravija hrana. Manjku od krave što dobija. Sirova govedina. Da. A od praseta puni samo jednu butu. U jednoj rupe tamo, ajde. Zašto? Ja ću ići. Ostani bre. Kući će nam drveni mat. Da. Kao odlučite u ovoj epizodi sirova. To posukalo krompirić. Ti se ovi sad jest da može. Ovako, ovdje ćemo pripati. A, jesam nešto? Gdje će upati? I stavi kocku ovdje. I to je to. A biće. Ne stane. Zašto? Nije još uvijek. Ne. Nisam kriv. Nije to. Pa sad. I napravi motiku, jedu da posadimo pšenicu. Moram, ajde ja ću sam. Da. Ođe rukom. Radi se. Ne trebaš da stavi. Ja vam to pokažem. Ja, ljudi koji nas gledaju, a možda ćemo nastaviti. Ugledno. Aj ne znamo da li se ikome sviđa ovo što mi radimo. Koga mene zanima koji će, ja samo radim svoje. Niko ne bi ulazio. Te ukucajte cajka i provoljno. Da. To je mnogo grozno kiloga. Bez obraza, to sve. Nemo zbrojati. Imam 3. Daj mi jednu. Ne može. Daj mi žutu. Daj mi žutu. I
Izvinite, nekad ću da na posla, ono. Ne može. Okej, to je spremno, dobro znam. Ali ovo će bude tek početak. I tako. Da, ali možda nećemo snimiti danas samo jedan. Ne pojma, ne, samo 7 nešto, do 7, 8. Ti danas. Da. No, pokažem ovo. Evo čekaj što bi zalagovali. Što sam imao. Treba je kabel sve. Da, i ne povrć. Da. Hajde! Sad će na... Bez vjerni. Što napravimo? Da ja ću. 50 minuta. Ljudi pripusti. Onda pusti. Jo, baš... Nego je za svako. Idem se sam... A idem sa drvenim kamenima. Drvenim gafom. Ljudi idemo da se biramo. Dobro. Ja, moj stvari, ti što sam mislio. Ova naravno pusti, to je spremno. Pismo. A nije, tu što. Pa ja ne nađem. Govore ti Crafting table. Crafting table. Ja sam imala Jungle Wooden Flexa, istiđenim se trenutno. Vidio ko se fotka. Ti je hoći zađe. Ja ću se tako. Ali ubit će me. Nalaguje. Pa ja ti kažem. Bolje je sad na kopanje. Ljudi, da ajmo mi lepo da kopamo naš. Ja nastavim. Ja nastavljam.